I ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas radimo unboxing Godox AD200 Blitza i Godox X2T Triggera, znači novija verzija. Kratak video, čisto vidimo šta je u kutiji i da kažem neko svoje mišljenje o tome. Iskren da budem, već sam otvorio kutiju, vidio sam šta je unutra, ali sam vratio sve kako jeste, tako da ajde da otvaramo ponovo zajedno. Bilo bi cool da imam kameru od gore, ali nemam, imam odavde. Ćao. Dobro, na kutiji, ajde, prvo kutija klasična. Iskreno malo delo je jeftino, a realno nisu ovo ni neke skupe stvari toliko, kao tipa pro foto rasveta. Zapravo, ne delo je toliko jeftino zbog kutije i svega, nego zbog kineskih slova. Šta da se radi? Ova mi kutija delo je bolje, moćnije, jel da? Ajde, uporedimo. Ovo ćemo stavimo na stranu. I ovako, na kutiji imamo Godox, imamo naziv modela. Ovdje iza imamo svašta nešto. Ovdje sa strane su karakteristike. I ajde da otvorimo. Da. Kao što vidite, dolazi u ovoj torbici. Tvrda je. Ima ovaj zvuk kad se prođe noktima, što je jako bitno. Gledam se tamo, izvinite. Nisam uopšte gledao vas. Znači, crna torbica. Sad sam napravio glupost noktima, nema veze. Kutiju ćemo da odložimo sa strane. Ok, crna torbica, ima ovde malu ručku, mada ne verujem da će iko nositi ovako rasvetu. Ima ovde ovo kao za kariš, ali ko će ovo da... Teško. Ali, ok, ima. Verujem da će većina ljudi da stavi blicu u ranac, jer je mali, ali idemo... Doći ćemo do toga. Možemo da otvorimo. Kad otvorite, ovde imamo... pregradicu s ovim Reißverschlussom. Ovdje imamo papire, neke, ne znam ni ja. Garanciju, imate ono da ne smrdi. Imate uputstvo. Znam da svi odrade ovo. Ali, realno upalit ćete blic i ne znate šta sve znači, ovdje sve piše. Ovo je zlato, znači evo, ovo. Prvo što meni je bilo da izvadim odavde je ovo što je pod ovim celofanom i kako god. Tu imamo nastavak za stativ, znači klasičan onaj za stativ, zavrtanj, kako god se to kaže. I to ide na blic glavu, ok. Dalje ispod toga imamo kabal za punjenje, ovde punjač. S obzirom da je samo ovde prostor za bateriju, prilično je veliki punjač, ali ok. Imamo bateriju. Ona ima ovaj poklopac koji je meni upravo spao i to mislim da nikad neću izvaditi, evo. Poklopac koji kao ide da zaštiti bateriju, okej. Cool, mada lagano spada, okej. Ali ajde, kao štiti ove kontakte. To je lepo. I dolazimo do blic glave, koja je, pa, solidne veličine. Veća je od običnog blica, ali jako manja od... velikih blic glava. Oznaka je AD200 Pro. Bila je verzija pre toga AD200, ovo je unapređena verzija. Ovo je AD200 Pro, 200 watt sekundi. Ovo je ova glava koja je kao blic. Imamo ovakvu kockastu glavu, a imamo i ovaj nastavak, samo sekund, na koji se stavlja sijalica. Ovo se odšrafi. Tu ide sijalica. I onda se ona stavi gore. Koja je razlika između ova dva? Još uvijek nisam testirao koliko je drastična ta razlika. Nemoj da veruješ. U suštini ovo baca svetlo pravo, naravno ne skroz pravo, ali manje raspršuje. A ovo raspršuje na sve strane. I zbog toga je dobro za softbox, kad stavi u softbox, da popuni ceo softbox, da bude bolje svetlo. To je jedina razlika. Ok, skinut ćemo ovo. I stavit ćemo ovu glavu. Stavit ćemo bateriju. A, prvo jednu stvar da uradimo. E, sad više nije novo. Zvanično je unboxovan. Ok, baterija unutra, spremno je da se upali. I u suštini od dugmića imamo ovdje za okidanje, imamo ovdje za zanimljiva stvar. Imamo modeling lampu, koja nije nešto preterano jaka, ali ipak postoji. Zanimljiva stvar, ja nisam znao, nisam obraćao pažnju. Znam da ima neki nastavak da se kupi koji ima LED svetlo. Taj nastavak ima lampu, a za ovo nisam znao. I video sam ja ovo dugme za modeling lampu, ali kao dobro, to je kad staviš nastavak da upališ. Međutim, uzmem kutiju, gledam sinoć, piše modeling lampu. Joko,
čekaj da. Otpakuj, ubaci bateriju, kliknem i upali se, rekao, strava, znači, oduševio sam se. Ovo je korisno da vidite u napred gde će svetlo da vam padne i korisno ako slikate u potpunom mraku, ako fotografišete u potpunom mraku, da vidite da možete da izoštrite. Ok, gasimo modernu lampu jer mi je baterija ovde prazna. Znači, došao je sa uglavnom praznom baterijom. Idemo dalje. Znači, imamo za blitz, modeling lampa, ovdje imamo za wireless okidanje preko triggera, dugme, nisam baš još najbolje kad se drži ovo, aha, pali se high sync, znači kad je jako sunce morate da zatvorite šater, možete da fotkate i tada. Ovdje imamo menu, u menu imamo sva podešavanja koja su sad tu bitna, da li ćete da vam pišti kad kliknete, ne sviđa mi se kako pišti, off. Imate da stavite timer kad će se ugasiti, da se stavi na standby i to. Ovdje gore imate za da nameštate grupe, kad držite to dugme, nameštate na kom će kanalu da vam radi. Ovdje imate modove, znači trenutno je manuelni mod, imate multi, imate TTL. Imamo za šrifljivanje, da. Sa donje strane ovdje i sa donje, to jest sa, ne znam ni šta je donja strana, majke mi, ovo je donja strana. I sa strane, zavisno kako hoćete da držite blic, mada ne znam što bi neko. Ja ću ovako uglavnom držati, mada možda ga stavim i onaj S-Type nosač što imam. Ne znam, vidjet ću da li ovaj dovoljno jak. Video sam na netu da ova pro verzija glave u odnosu na ono AD200 običnu ima ovde ove dve rupice ovde, a ovde na ovome imate dve izbočine da bolje leži ovo kad se stavi. Sad ćemo to da ušrafimo. Imate ovaj za šrafljivanje, znači ne morate da ga okrećete. I sada možete ovako da stavite na stativ. Ono, klasičan ulaz. I jako me sad zanima da mi ove kamera snima, moram da odem da vidim. Ok, da, ova kamera mi nije snimala prilično dugo. Nisam znao da ovoliko snimam već. Pošto verovatno niste mnogo videli sa ove kamere, nema veze. Izvinite. Ajde, brzinski ću da vam pokažem ono što sam pričao o ovom ovde kako izgleda, samo da vidite. Mislim, to je jedino što je baš bitno. I ove dve rupe ovde i ove dve izbočine, da kažem, su dobre zato što ima sada jaču potporu blici i bolji oslonac zbog svoje težine kad se stavi na stativ. Prednost ovog blica je veličina, snaga u odnosu na obične bliceve. Ovo je super za rad na terenu, ja fotkam dosta venčanja i ovo će stvarno da mi pomogne, već neko vreme sam gledao da uzmem, do duše nije bilo venčanja, znamo svi zašto. Ajde sada da donesemo običan blic, da uporedimo veličinu, to jest razliku u veličini, koliko je zapravo ne mnogo veće od običnog blica. I evo mi ga običan blic, nisam ni ja ovo radio do sada, ali evo moment istine, računam i ovo dole, nije velika razlika. Odlično. A razlika u snazi je recimo da je ovo tri puta jače od ovoga. Ja ću to testirati za sledeći video, verovatno, nadam se da ću uspeti da izvedem to jer imam mnogo obaveza, nemojte zameriti. Unapred se izvinjam, to ne volim da radim. Biće sledeći utorak, će biti poređenje ova dva. To je to što se blica tiče. Sad ćemo da pređemo na trigger. Znači trigger, rekao sam već X2T, prilično je lagan. Znači, već sam ga otvarao, ali evo i utisci su mi tad bili ovakvi. Lagana kutija, ali ne lagana za otvaranje. Ok. Znači imamo trigger u ovom plastičnom i imamo ovde isto ono da ne smrdi. Garancija i uputstvo koje je korisno, kao što sam već rekao. Vadimo trigger. I eto, sad su mi tu ubacili, ja sam tu treba negde da zavučem prst i da izvadim trigger. A ne da ga okrenem naopačke da ispadne, ali morat ću. Glupost. Trigger, treba mu baterije, ali tako. Idu 2A baterije. Prvi utisak, mnogo plastično. Znatno plastičnije od ovog, od blic glave, što je okej, mada treba da bude malo jači u poređenju sa X1T, čini mi se da je onaj jači. Razlog što sam kupio ovaj, novi je, nije razlika u ceni, mislim da je 3 evra razlika u ceni, tako da je baš bilo glupo uzeti onaj, jako mi je možda delovao lepši i za moju upotrebu nekako logičniji, ali kupilo me što ima ovaj na klik, znači nema onaj old school zavrtanje, nego ima ovo. Da proverim da li mi snima ovaj gore. Opet ne snima.
ok, koliko snima, nek snima, ja ne mogu da se više borim sa tim. Ajde nam snima, znači ovdje imamo, samo moram pokazujemo ovu kameru, a vi ako ne vidite šta da vam radim. Znači ovdje se pali infracrveno svjetlo za izoštravanje. Ja bi trebao da mogu da okinem, ali tako, jer je ovo trigger, da okinem ovaj blic sa tim. I ja kliknem dugme za okidanje i radi. Upaljen je trenutno TTL mod. Loš zvuk. Sad je loš video, jer sad pola imam ovoga, pola nemam. Tamo se čuje nešto. Kroz prozor se čuje. Katastrofa. Ovo je video, ja se izvinjavam. Ajde da nastavimo. Znači, stali smo kod toga da s ovim okidamo ovo. Kažite, dragička, sad je prazna i ova baterija. Brzinski, znači moramo ovo što pre da završam. Ovdje imamo da grupe izaberemo koje ćemo, isto pet grupa kao što ima ovaj blic. Znači ja sam ga stavio na grupu A, klik ćemo A. On nam ovdje daje da možemo sada da menjamo na ovaj ovdje scroll, da menjamo jačinu, možemo menjamo mod, da stavimo da ga ugasimo. Posle toga je TTL, što je isto super. I opet onda manualni mod. Ovo je odličan trigger, on naravno ovdje ima u meniju opcije za sinhronizaciju koju ćete, možete high sync ovdje da namestite, znači meni, pa set verovatno, da, pa ovdje dial, da, i onda high sync speed. Ovdje imamo dugme za okidanje, ovdje imamo te grupe, to sam rekao, ovdje je paljenje i gašenje, ovo nam je metalno, iako se osjeća prilično plastično, ovdje imamo USB-C ulaz za update, verovatno firmware na ovome, ovdje ulaz za kablić koji ne znam čemu služi. Ovdje ima broj modela, vi to ne vidite. I to je to jako dobra stvar. Vidjet ćemo kako će se pokazati. Kažem vam, za sad mi deluje malo lošije od onog modela što se tiče izgleda i kvaliteta izrade. To je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. I pored ovoga problema s kamerom, sa zvukom, možda u budućnosti za 5 godina unboxing bude ludilo. Imam 5 kamera, detalje snima od gore. Možda ne budem ispod iz kadra ovako, razumete, znači budem imao mesta, budem imao mikrofon, ali za sad je ovako, poenta je tu, vidjeli ste šta je, čujete neko moje mišljenje, mislim da je jako korisno za sada, po izgledu samo mislim da je korisno i po onome što sam naravno čitao, odnos, znači ove dve veličine veće, nema šta, ali u odnosu na veću snagu koju će ovo dati je prilično zamerljiva veličina, a šta znači ta veća snaga? Veća snaga je potrebna kada slikate na jakom suncu. To ću u sljedećem klipu da vam pokažem. Zašto bi vam sad pričao? Verujte mi, ovo treba kad je jako sunce, u sljedećem klipu ćete znati i zašto. I za kraj, kliknite like, kliknite share, subscribe-ujte se na kanal, kliknite zvonce, dobijete obaveštenje svaki put kada izađe video, zapratite me na Instagramu, pa se vidimo sljedeći put. Ćao!